100 godina Virtuslaviji predstavlja optimalan izbor. 7 dana na trulom zapadu se ne preporučuje. Ovo je bila poruka sistema i Virtutita. Sledeće ide na kraju dnevnika i to će biti stalna rubrika Vrt dnevnika. Savez za digitalnu suverenost saopštio je da je razvijena domaća društvena mreža drug.net, na kojoj svi mogu da se slože sa saopštenjem dana izrečenog od strane sistema i Virtutita lično. Često je bolje, kad neko drugi misli umesto nas, imati makar rečeni stav, nego nemati nikakav. Vitoslovenski institut za digitalna pitanja saopštio je danas da će ubuduće sve zakone donositi isključivo veštačka inteligencija, jer je postojanija nego prirodna. Srećom, zato mi imamo Virtutita. Kako kažu, ljudi su previše komplikovani i često traže pauze za kafu i sve više i više novca. Za razliku od veštačke inteligencije, koja se zadovoljava sa malo struje i prstohvatom vitoslovenstva. Nakon što veštačka inteligencija preuzme sve više poslova, Vitosloveni će moći da se posvete umetnosti, filozofiji i trkama klikera. Naša socijalistička virtozemlja će se uzdići na novi nivo i time biti svetionik celom svetu. Savez za kriptovalute i stabilne nervne sisteme upozorio je građane da je vrednost vitoslovenskog tokena stabilna jer niko ne zna koliko vredi. Vitoslovenska narodna banka saopštila je da je zvanična valuta Clicker i dalje stabilna, jer nije povezana ni sa čim što ima smisla. Dok god se klikeri kotrljaju, mi smo na sigurnom, poručuju iz banke. Vitoslavija i ovim primjerom pokazuje svoju snagu i duboko razumevanje ekonomskih principa. U izdanju Vrt izdavaštva upravo izašla nova knjiga Klikeri kroz vekove, istorija jednog kotrljanja, autor Sima Čekić. Poznati vitoslovenski istoričar proveo je godine istražujući arhive i došao do zapanjujućeg otkrića. Klikeri postoje otkako postoji nešto što se kotrlja. Knjiga ima 300 strana, od čega je 280 strana posvećeno zahvalnicama. Nisam želeo nikog da izostavim, izjavio je autor. Promocija će biti održana u klubu kod starog klikera. Ulaz slobodan, ali se garderoba i obavezno piće plaćaju. U Virtoslaviji su svi ravnopravni, jer trka je uvek neizvesna i svi imaju šansu da izgube. Uz ovu mudrost Virtutita završamo današnji Vrt dnevnik. Uživajte u klikerima bez granica koji se voze u četvrtak u Mostaru u Virto Bosni i Hercegovini. Pozdrav vas, Boždar Boža Horvat i naravno pritisnite volim, like, podeli, share, pretplati se, subscribe.